fitness je za mene pre svega funkcionalnost tela. Naravno da je tu lep izgled i snaga mišića, ali najpre ja se fokusiram znači na mobilnost i na to da budem što pokretljivija i da radim stvari sa što manjim naporom. Naravno da se izmorim fizički što više, ali pored toga psihički sam dosta odmornija i mogu lepše živim. Treniram 5-6 puta nedeljno, naravno treninzi nisu istog intenziteta, tu su dva malo jača treninga, dva manjeg intenziteta i neka jedan ili dva sporija sa nekim istezanjem i određenim kardijom niskog intenziteta. U non-stop fitnessu treniram otprilike malo više od 2 godine, znači 2,5 godine i veoma sam zadovoljna, mogu da kažem da je ovo na neki način moja druga kuća. Ja sam fitnessom počela da se bavim pre 2,5 godine. Kada sam počela da studiram u Beogradu, tada sam se preselila, inače se bavim još od detinjstva različitim sportovima. Bavila sam se borilačkim veštinama jako dugo, pa sam se kasnije premestila na plivanje, fudbal, atletika i na kraju sam odlučila da odem u teretanu. Naravno, neki prvobitni cilj, mislim, svakih devojaka je bio da smršaju, tako je bio moj cilj, međutim, za veoma kratak vremenski period to je preraslo nešto veoma veliko, tako da sada baš i ne mogu da živim bez teretane, jednostavno se treniram svaki dan i to je jednostavno nešto gde ja oslobađam svoju negativnu energiju, jednostavno osjećam se fenomenalno kad stavim slušalice, pustim muziku i... Za mene je pre svega beg od nekih problema koje imam kod kuće. Već se dugo bavim fitnessom, 10 godina sam trenirala taekwondo i bila jako dugo u reprezentaciji Srbije, tako da meni fitness uopšte nije stran. Pre svega dolazim ovde u kasnim večernjim časovima i to mi savršeno odgovara, zato što volim pred spavanje da se opustim, istrošim, tako da je savršeno što teretana radi 24 časa. Za mene fitness način života. Način na koji organizujemo svoje vreme da bismo postigli svoje ciljeve, kako vidimo sebe, kako unapređujemo sebe. Fitness nije samo odlazak u teretanu, jer bi to možda zapravo bilo i najlakše. Odeš 2 sata, posvetiš sebi, malo se zagrevaš, malo treniraš i završen posao. Fitness je i izvan teretane, naši izbori u ishrani, u tome koliko negujemo svoje telo u smislu spavanja, u smislu odricanja, kada izlazimo, da li ćemo popiti određenu količinu alkohola, ne, kada ćemo se vratiti kući i utiče uopšte na naš način razmišljanja. Fitnessu sam dosta posvećena, pored toga što se svakodnevno bavim fitnessom i ovo je na neki način moj svakodnevni život. Upisala sam i fisav kurs koji pohađam i želim da se u budućnosti bavim ozbiljnije i profesionalnije time. Smatram da svaka vrsta posla i onoga što želimo na neki način nosi sa sobom neka odricanja koja moramo, nekih stvari koje se moramo odreći. Pre svega, tu je korigovanje ishrane, redovan trening, redovnije i normalnije spavanje. Jesmo mladi i moramo na neki način da se odreknemo kasnih izlazaka, kasnijeg ležanja u krevet i tako dalje, ali smatram da za sve ono što radim i za svaki cilj u životu postoji neki način odricanja nečega. Za mene je to u početku bilo malo teže kada je u pitanju način ishrane, redovni trening ili teže mi je padalo kasnije ležanje u krevet i tako dalje, ali samim tim, posle određenog načina ovakvog života i treninga, osjećam se mnogo lepše, živim mnogo zdravije, mnogo bolje razmišljam, svežija sam i smatram da ovo zaista vredi i da su ovo neke stvari koje doprinosim sebi i svom telu i nikada ne bih zapostavila ovakav način života. Da kažem da sam jako dosta razmišljala o tome da li da se upustim u takmičenja što se tiče bodybuildinga i naravno veoma mi je drago što sam ove godine uspjela da posetim Olimpiju bodybuilding, najveće svetsko takmičenje u Las Vegasu. Pored fitnessa bavim se i kontorcionizmom, zbog čega svi ljudi misle da se bavim gimnastikom, međutim to je nešto veoma drugačije i nešto novo i sama sam time počela da se bavim kad sam počela da treniram u teretani. I naravno mislim da sam po tome i prepoznatljiva ovde, svi me poznaju kao ženu od gume, jel te?
Što se tiče odricanja nekih mojih aktivnosti van treninga, naravno to se nije desilo jer teretana radi 24 časa i to je nešto stvarno najbolje jer mogu da treniram kad god ja hoću. Naravno, ono što mi je teretana omogućila jeste da nađem moju najbolju drugaricu i naravno to da smo nerazdvojene, ali nažalost 2,5 godine nisam našla dečka još uvek. Odrekla bi se svega zarad fitnesa. Fitness je nešto što mene pokreće, nešto što me motiviše, nešto što čini mene osobom koja jesam i jednostavno ne bi se ničega odrekla i kada bi mogla da biram, uvek bi fitness izabrala. Cilj za mene jeste da dobijem na snazi, na brzini, na fleksibilnosti. Takođe, volela bih nekad u životu da se bavim profesijom ličnog trenera, tako da volim da nešto što ljudi žele da dobiju na treningu kod mene vide već na meni, tako da sam ja ujedno i sebi reklama. Znam da pomerim neka izlaženja ili da zamolim drugove da mi izađu u susret, kao jel možemo malo ranije da se vratimo kući ili kao ne sme tako ja malo manje popijem noćas u tom smislu, ali trudim se da fitness i fakultet idu paralelno.